Ne, ti ćeš biti prva. Okej, da vidimo šta je kod mene. O ne, to je crvena paprika. O, kakav užas. Neću da jedem to. O, šta je kod tebe? Ne znam. O, i ja imam crvenu papriku. I ko od nas ima pravu? Nikol, počni. Ne, ti počni, Mandy. Ne ti. Stop. Hajde da igramo papir, kamen, makaze. O, nerešeno. Hajde onda zajedno da probamo. Ajde. Jesi spremna? Idemo. Kako ukusno. Da, ja imam čokoladu, a ti? Ja? A, vatra! Ajuj! Izvini, Mandy. Nikol, pokvarila si moju frizuru i šminku. Kako si smela? Još i čokolada si istopila. Neću više da jedem to. A ja ću pojesti, baš me briga. Šta je to bilo? Ja sam spremna, Nikol. Pridrži. Da vidimo. Wow, pa to je cipela. Ja obožavam cipele. A ona je još i zlatna. Nadam se da je to moj broj. A ja imam. Isto cipelu. Izgleda super. Ne, moja cipela je bolja. Pogledaj kako sjaji. Jao, pa to je čokolada. Da, znači moja cipela je stiva. O, baš je ukusna. Oduševljena sam. Što? To je predobro. A šta je kod tebe? Valjda ista čokolada? U stvari ne, mislim da ne. A sad ću probati tu cipelu. A, padam! Sve u redu? Šta? Wow! Tako sam lepa! Ličim na princezu? Šta? Previše si lepa. Hvala, Mandy. O, to je princ, čao! Hej, čao, ja sam Mandy. Šta? Niko me nikad nije odbio. Došao sam po Nikolu, ona je moja princeza. Zaljubio sam se u tebe. Jel da? To je tako slatko. Šta je to? O ne! Sad ću se pretvoriti u običnu devojku. Jao! A princ će se razočarati. Ti više nisi najlepša. Mandy, ni ti mi ne trebaš. Jedva čekam da vidim šta je ispod poklopca. A Mandy je svakako zauzeta. Wow! Pa to je šminka! Super! Zvaću te kasnije. Šta? Oho! Isto šminka. Pitam se da li je čokoladna ili prava. Došla mi ideja. Nikol, mogu li ja da počnem? Super. Sad ću našminkati usne. Da vidimo. O da, to je pravi karmin. Nikol, probaj ti. Znači da je kod mene čokolada. Sad ću probati. Šta? Ju! To je pravi karmin. Mandy, prevarila si me. Poverovala si. Dakle, sad ću probati svoje senke. O da, to je prelepo. Oduševljena sam. Došla mi ideja. Sad ću se našminkati, ali neobično. Nikol, šta radiš tamo? Hej, jel me čuješ? Kakav monstrum. Nije mi dobro. To je bilo smešno. Sad ću pojesti njenu čokoladu. Da. Mandy, čekaj. Odlučit će brojalica. Ja sam prva. Izvini. Šta je to? Ogromno jaje? A šta je kod tebe, Mandy? Ne, ti si prva. Okej, sad ću da vidim. Ovo liči na pravo jaje. Unutra ima nešto. Wow, kod mene je čokolada. Super. Mandy, nemoj da mi zavidiš. O, šta je to unutra? Neka kutija. Wow, kako lep prsten. Neverovatno. Prelepo. Mandy, sad ti, hajde. Da vidimo. Oj, ja imam jaje. Šta da radim sa njim? Tačno. Sad ću ga ugrejati. Možda će neko izaći iz njega. Papagaj, na primjer. Jao, a Nikol se još divi svom prstenu. O, Nikol, jel čuješ to? O, jaje puca. Super, hajde da vidimo ko je unutra. Nikol, hajde zajedno.
Što? To je zmija! Ajoj! Kako slatko. Ja sam je uzgajala. Sad će mi to biti najbolja drugarica. Tako si lepa. A ja sam tvoja mama. Nikol, pogledaj je, tako divna. Ne, nije. Stani, Nikol, sad ja. To je dugme za prati. Pritisnite dugme i zapratite naš kanal. Ali šta će mi ovo dugme? Tačno, hvala, Nikol. Stavit ću ga ispod poklopca. Pokucat ću i... Šta? To je buba švaba. Moram pozvati svog dečka hitno. Dođi brže. Šta je bilo, Mandy? Buba švaba. Ja, zašto ga je pozvala? Kakav je to dečko? Dajte mi tu buba švabu. Mandy, probaj. Pa to je čokolada. Marš odavde. Sviđa mi se. Nikola, šta je kod tebe? A ja imam pravu buba švabu. Baš je slatka. Ozbiljno? Odvratno. Mandy, šta ti je? To je samo mala slatka buba švabica. Zašto se plašiš? Došla mi ideja. Sad ću napraviti kućicu za svoju buba švabu. Vidi, to je divno. Dobrodošla, mala. Od sad je to tvoja kuća. Nice. Ajde, ulazi. Nikol, izvini, ali ja to ne razumem. Ti nisi normalna. Da vidimo šta je ispod mog poklopca. Fuj, riba, kako odvratno. Šta je kod mene? Isto riba. Super. Miris je divan. Dakle, moram nazvati nekog. Kucam broj. Bako, halo, treba mi tvoja pomoć. Super, čekam. Evo moj bake. Ćao. Draga, jesi me zvala? Riba. Dobro, sad ću je spremiti za tebe. Let's go! Super, Mandy. Sad ti? Mandy? Šta ti je? Ej, šta? To nije prava, Mandy. Ej, Mandy, izlazi odatle. Jao, ipak me našla. Dobro, sad ću probati ovu gadnu ribu. Ali ja ne volim ribu. Treba dodati nešto ukusno. Naprimjer, zlato. Uvek ga nosim u svojoj tašni. Tako je mnogo bolje. Ali riba i dalje izgleda užasno. Dobro, probat ću. Čekajte. Šta? Pa to je čokolada. Nikol, to je tako ukusno. Draga, spremila sam ribu za tebe. Prijatno, unuko. Hvala, bako. Najbolja si. Sad ću probati. Šta? Tvoja riba izgleda baš dobro. Ja znam. To mi je baka spremila. Sad ću je probati. Miris je divan. Wow, a ukus je još bolji. Oduševljena sam. Ješću je rukama, baš me briga. Nikol, hoćeš li meni dati? Šta, Nikol, plašiš me? Dobro, jedi sama. Mandy, puštam te. Dobro, da vidimo. Šta? Tu su olovki papir. Šta da radim sa tim? Mandy, sad ti moraš da crtaš. Stvarno? Nisam znala. Ok, sad ću da probam. Napisat ću naziv svog omiljenog kanala. Usput, zapratite ga i stavite like. Probat ću. To je pravi papir. Fuj. Odvratno. Nikol, a šta je kod tebe? I ja imam papire olovke, ali su čokoladne. Da, imala sam sreće. Prestani da se glupiraš, jedi već. Dobro. Olovka je baš ukusna. Oduševljena sam. A šta je sa papirom? Wow! I papir je od čokolade. Nevjerovatno. Ja sam tako gladna, šta da radim? Dobro, pokušat ću da zauzmem sebe crtanjem. Nacrtat ću kolač. Šta?
Kolač je postao pravi. Nevjerovatno. Oho, baš je ukusan. Nisam znala da je to moguće. Šta kažeš? Hoću ja da probam? Ne diraj, to je moje. Šta još da nacrtam? Da, smislila sam. Nacrtat ću još jedan kolač. Da, uspelo je. Wow, probat ću ga. Kako ukusno. Mandy, daj mi. Ne može, to je moje. Ti možeš samo da gledaš. Ja sam smislio odličnu ideju. Šta mislite o fontani od Skittles bombona? A? Krećem. Oho, svaka čast, šefe. Sada pred vašim očima ova fontana će se napuniti slatkišima. Što znači da će postati šarena i veoma slatka. Meni preostaje samo da otopim bombone uz pomoć ovih super moćnih brenera. O da, pogledajte kakva lepota. O, wow, a baki treba takav uređaj. Gde se uključuje? O, divno. Jo, oprostite, šefe. Nisam vas primetila. Baš vam dobro stoji ova kapa. Hvala, bako. Da, to je bilo moćno. Vreme da otopim svoju čokoladu. Moja unuka je veoma gladna. Kladimo se da je fontana od žvake mnogo bolje nego od čokolade. Sigurna sam da mala još nije probala takvu fontanu. Čekajte, kakva je ovo huba buba? O ne, sa ljutom paprikom? Da li je to opasno za malu? Ne znam, moram da probam. Izgleda da je sve u redu. Jao, kako ljuto! To je bilo moćno. Rastopila sam žvaku u fontani. Cool! Dede, završili smo. Wow, svaka vam čast. Konačno ću moći da probam svoju krofnu sa čokoladom. Kakva lepota! Čekajte, ovo uopšte nije čokolada, već žvaka. Cool! Sad ću napraviti balon. Cool! A evo čokoladne fontane, baš onakva kakvu sam htjela. Sad ću probati. O da, to je divno, sviđa mi se. Dakle, jedva čekam da probam krofnu sa ovom šarenom fontanom. Oho, to je nevjerovatno. Ovo me podsjeća na Skittles. To su mi omiljene bombone. A želim još. Piću ovu fontanu kroz slamčice. O, nevjerovatno. Dakle, pobednik je šef. Da, hvala puno. Ups, moja kapa. Oštećene. Bako. Jao, kako nezgodno. A sada želim picu. Nema problema. Dobro. Picu da? O, znam. Mogu ispeći testo u pegli za vafle. Dodat ću kečap. Mnogo salame. Obavezno sir. I to će biti veoma ukusno. Ne sumnjajte. Zar to nije genijalno? U picu treba staviti što više brokolija. Ja želim da moja pizza bude ne samo ukusna, već i zdrava. O, kakva lepota. Ju, sasvim sam zaboravila na sir. Nemam ni rende, ali imam odličnu oštru vilicu. Uvek otvaramo rasi sa njom, znači bit ću u stanju da narendam sir. O, divno. Odlično, vilice na svom mestu. Preostaje mi samo da ispečem picu i to je to. Sada treba malo sačekati. Da bih pripremio sjajnu picu, naručio sam pepperoni direktno iz Italije. Preostalo je ispeći moju picu. Hej ja! O, bravo, šefe. Ne prestaješ da nas iznenađuješ. O ne, moja vafla je skoro izgorela. Ipak nije. Na vreme sam se setila o njoj.
Dakle, vreme, joj, kako vruće. Dakle, stavljam je na tanjir i ukrašavam. Ja ću koristiti kečap i sen. Odlično. Super. Moja pizza je prelepa. Ojoj, šta se dešava? Jo. A šta misliš, da li je živ? Ne znam, šefe, da li ste u redu? Mama mia, kakva noćna mora. Koliko još da čekam? Veoma sam gladna. O, šefe, kako ste smešni. Prijatno, draga. Hajde da vidimo šta je ovde. Kako zanimljivo. Da li je ovo sigurno pizza od šefa? Uopšte mi se ne jede. Ali bakinu picu ću rado probati. O, ne, nemojte mi reći da je to brokoli. Uj, ovo neću da jedem. Sestrina pizza miriše. Dobro, a mislim da tamo nema brokolija. Wow, koliko sira je ovde. Obožavam ga. Dakle, sestro, ti si pobedila, čestitam. Zaista? O, hvala. Molim vas, napravite mi palačinke. O, to baka najbolje ume. Kod bake uvek ima brašna. Da bih napravila divno testo, potrebno je 300 grama brašna, jaja i malo svežeg mleka. Sad ga treba pažljivo izmešati da ne ostanu grudvice. Sada mogu početi da pečem palačinke. Napravit ću ih u obliku mede i dodati čokoladno punjenje. O, kakva lepota! Sigurna sam da će moja unuka biti oduševljena. Da bih nacrtala nosić, uzet ću šlag i obavezno dodati bobice. O, bako, to nije ozbiljno. Od testa za palačinke se može nacrtati bilo šta. Može se čak i napraviti ceo hamburger. Treba iskoristiti što više kreativnosti. Mom hamburgeru samo nedostaje malo sirupa od jagoda umjesto kečapa. O da, perfekto. Mamice, kako zaustaviti ovo? Unuko, daj da ti pomognem. Eto, gotovo. O, hvala bako, šta bih ja bez tebe radila? Eto, uzmi moje gotove palačinke, nije mi žao. O, hvala bako. Od ovih palačinki ću napraviti smesnog jednoroga i dodati što više slatkiša i sladoleda. A kosu ću nacrtati šlagom i šarenim konfetama. O, divno! Gotovo, završili smo. Wow, kako je lepo. Stvarno ste se potrudili. Dakle, ja želim da probam jednoroga. Izgleda lepo. Ali ukus mi se uopšte ne dopada. O, kako slatki medvedići. Sigurna sam da ih je pravila baka. O, da, ukus je super. Oduševljena sam. Da, to je prelepo. Ostalo mi je samo da probam hamburger šefa. Wow, to je sjajno. Cool. Odlučeno, pobednica je baka. Ozbiljno? O, hvala moja draga. Dakle, vaš prvi zadatak je na ekranu. Treba spremiti tortu. Imate 5 minuta. Da, šefe? Ajde da počnemo, drugarice. Uzet ću okrugli kalup i iseći prvi sloj naše buduće torte. Preko stavljam drugi sloj, treći i tako dalje. Ne zaboravi da svaki sloj treba premazati filom. O, dobro im ide. I mi ćemo napraviti okrugli oblik. Kako to radi? Još jedan pokušaj i još. Stani, uništit ćeš tortu. O ne, ostale su nam samo mrvice. Sad ću brzo sve popraviti i napraviti tortu u obliku planine. Tako je. A šta rade devojke? Da vidimo.
Ja, ovi dečaci nas nikad neće zaobići. Ja jako volim krušku. Hajde možda da isečemo i da stavimo u tortu, a? A vidi, sad imamo tanke kriške. Od njih možemo napraviti krila za vilu. Tako je. Ja, vidi kako lepo. Naša vila je spremna. Hajde da je stavimo na tortu. Imaćemo puno vila. O, kako slatko. Što? Smiri se, robote, ja imam bolju ideju. Hajde da napravimo tunel u planini. Šta misliš? To će biti super. Odlično, pomoći ću ti. Čekićem će biti mnogo lakše i brže. Svaka čast. Ja sam pripremio iznenađenje za devojčice. Ha! Jao, greška. Greška je eliminisana. U redu sam. Vreme je da dodamo džem od jagoda u našu tortu. Neka curi kao vodopad. Wow, tako sigurno nećemo pobediti. Treba nešto smisliti. Mirno, imam ideju koja će nas spasiti. A šta ako dodamo u tortu auto, avion? Ne, bolje voz. Sad ću brzo napraviti železnicu i staviti je oko torte, a posle pustiti voz. To će biti baš moćno. Posebno ako napunim voz marshmallovom, žele bombonama i čokoladom. Mislim da će se šefu svidjeti ova ideja. Dakle, vreme je isteklo. Šta ste spremili? Devojčki tim je napravio roze tortu sa vilama. Ukus je dobar. Dečaci su se također potrudili. Ova torta je jako dobra. Sviđa mi se. Što? Čak i voz je jestivi. Odlučio sam. Pobedili su dečaci. To! Vaš sljedeći zadatak je da napravite nudle. Iznenadite me. Odličan zadatak. Već sam počeo. Stani! Ne! Testo ne voli grubost. Moraš biti nežan sa njim. Tako je, polako. Stavit ću testu na sto i razvaljati ga uz pomoć oklagije. A sada treba učiniti testo tankim. Janice, šta si smislila? Kako smešno. Ej, ne smete nam. Spremajte svoje jelo. Što bih kad imam robota koji će uraditi sve umjesto mene? Bravo. A ja ću se odmoriti. Jo, šta to miriše? Robote, prestani, inače će nugle izgoreti. Dobro, što sam te zaustavila na vreme. Sad ću izvaditi sve izgorele nudle iz šerpe i dodat ću jestivu boju da sakrijemo taj nesporazum. Eto, napravili smo odlično jelo koje će se sigurno dopasti šefu. Stavit ću sve na tanjir i to je to. Imam ideju. Robote, pomozi mi. Neka dečaci posluže izgorele nudle. Šta to radiš? Ne! Devojke su uništili naše nudle. Ne boj se, imam rezervni plan. Treba će nam novi uređaj. Robote, ti si genije. Sad ćemo brzo napraviti nudle od ostalog testa. Tako je. I dodat ću što više boje da bi naše jelo izgledalo još lepše. Tako je. Imat ćemo šarene nudle. Robote, treba mi tvoja pomoć. To nije to, ni to. Da, to je baš ono što sam tražio. Šta misliš o roze zidu? Na njega ćemo staviti zlatnu slavinu. I izgledat će kao da nudle izlaze iz slavine. Šef će biti šokiran. Je li to vaš plan? Vidjet ćemo šefovo lice kada proba slatke nudle sa marshmallowom. To će biti jako ukusno. Da, odlično nam ide. Još malo. Super! Ostalo je ukrasiti jelo i to je to. Jedva smo završili na vreme. Da, to je to. Deco, nemate više vremena. Hajde da vidimo šta ste spremili ovog puta. Počet ćemo od devojčkog tima.
O, slatke nudle. Ne, to nije to. A šta je kod dečaka? Šarene nudle nisu nikakve. Niko me ni iznenadio. Niko ni pobedio. Saberite se, ovo je posljednja runda. Vaš zadatak je kolač makaronc. Imate 5 minuta. Odlično, stići ćemo. Hajde da počnemo od testa i da napravimo slatke lepinjice. Da, odlično nam ide. O, kako lepa boja. A sada treba dodati slatko punjenje. Tako je. Punjenje je spremno. Dodat ću još borovnicu i to je to. Naši kolači su spremni. Probat ću jedan. O, da, ispalo je super. A mi smo napravili kolači u obliku ajkula. A vi ćete izgubiti, jel vam jasno? Ej, ko je to bacio? Eto ti! O, bitka sa hranom, eto ti! O ne, to je ljuta žvaka. Okay. A baka ne voli ljuto. A, kakav užas. A Mandy je dobila najveću žvaku sa ljutom paprikom. A, Nicole, hoćeš prva da počneš? Mamice, dobro. Sad ću je staviti u usta i probati. To je ukusno. Da. I balon mogu naduvati. Malo ljuta, ali nije strašno. Ja sam završila. Sad vi? A moja žvaka je mnogo veća nego ona koju je jela Nicole. Plašim se da će mi biti mnogo ljuto. Kako strašno. Jao, samo ne to. Sve mi peče unutra. Bako, samo ne otvara usta, inače će biti požar. Ne mogu. Jao. Izgleda da je to piletina. Ja volim piletinu. Super. Sad ću brzo zaboraviti na tu žvaku. Cool. O, da. Volim pečene hrskave batake. Divno. Sviđa mi se. Dakle, ostale samo Mandy. Jadna, na tebe red. Jo, ježim se od jednog pogleda na ovu ljutu žvaku. Bako, neću moći. Moram da idem. Stani, ne brini. Baka će ti pomoći da je pojedeš. Uzet ću malo pače. Hajde, otvara usta i grizi pomalo. Eto, vidiš, to uopšte nije strašno. Avion leti u tvoje usta. Bravo, dušo. O, šta je tamo? Hajde, još malo. Ostalo je posljednje pače. Ne želim. Dobro, sad ću naduvati balon. Pazite se. Jao, zar neće pući? Jesu svi živi? Srećom, sve u redu. Samo što smo sad u sađi. Gorimo! U pomoć! Jao! Da. Kakvo olakšanje. Ne brinite, sve u redu. To je bilo moćno. Šta je to? Prvi put vidim. To je Grimace shake, bako. Mnogo je lep. Prvi put vidim takvu veličinu. A baka ima tako smešnu porciju. Ti počinješ? Dobro, da vidimo koliko je ukusan ovaj vaš koktel. Valjda ništa neobično. Okay. Jao, šta je to sa mnom? Cool. Grimace shake počinje da deluje. Ne, sve je već prošlo. Porcija je bila mala. O, da, baš mi se sviđa ovaj ukus. Oduševljena sam. Ne treba mi slamka. Ješću prstima. Nije lepo lizati prste. Cool. Pogledajte, postala sam ljubičasta. Cool, Nicole, na tebe red, hajde. Imam ideju. Sklanjam poklopac i jedem šlag. O, da. Jao, kakav užas. Najviše na svijetu volim šlag, tako da sam počela od njega. A sad ću probati koktel. Prelepo. Jao, kako to radi?
A ne mogu da verujem da je sve popila. Da, i to je bilo super. Jau. Jadna, jesi bolesna? A, sva je ljubičasta. O ne, Nikol je popila tako mnogo koktela da je pukla. A, treba je skupiti. Nikol, spasit ćemo te. Ne brini. A, bako, u pomoć. Jedna bombona, samo? To je malo za baku. O, Mandy je dobila više. O, a Nikol ima najveću bombonu. Da, dobila sam bombonu iz svojih snova. Jao, bako, tvoja bombona se jedva vidi. Ti počinješ? Usput zapratite naš kanal. Dok vi pritiskate dugme, ja ću probati bombonu. Uradit ću to uz pomoć pincete. Jao, a ništa ne vidim bez naočara. Miriše baš slatko. Jao, a bombona mi je u nosu. Jao, samo da se ne ugušim. Eto, izvadila sam bombonu. Ali bolje je baciti. Mandy, sad ti, hajde. O, došla mi ideja. Posadit ću bombonu kao seme i zaliću je vodom. Da, tako je. Prvo ću iskopati rupu, zatim staviti bombonu unutra. Aha, tako je. I ostalo je sve zaliti. O, nadam se da će porasti nešto jako dobro. Wow, moja želja se ostvarila. Poraslo je slatko drvo sa bombonama. Sada mogu jesti bombone kad god poželim. Šta? Mandy? Dođi ovamo! Šta? Da, trčim. Završila sam. Možeš jesti svoju bombonu. Konačno! O, da! Ova bombona je jako dobra. Dobro je što je tako velika. Mogu produžiti zadovoljstvo. To je prelepo. Divno. Šta je sa mojim stomakom? Nisam primetila kako je porastao. Šta sada da radim? Ne brini, dušo. Šta je to? Neću da jedem to. Ni ja. Fuj. Jao, bako. Pa šta je to? Jao, zaboravila sam da isključim šporet. Idem ja. Stani, ne boj se, bako. Nikol počinje. Možda ne treba? Plašim se. U stvari, čekajte. Osjećam miris čokolade. A tačnije, čokoladnog fila. Wow! Da, to je zaista ukusno. Jao, daj mi kantu. I meni treba, daj mi. Let's go! Hajde sad ti. O ne, sad ću povratiti opet. Pa to nikaka. Da, to je čokolada. O, baš je ukusna. Mandy, zašto jedeš to, fuj? O, da, to je prelepo. Ova torta je divna. Oduševljena sam. Poješću sve do kraja. O, ne mogu da se zaustavim. To je to. Na tebe red, bako. Hajde, prijatno. Okej, pošto svi kažu da je to čokoladna torta, sad ću napraviti od ovog ružnog deserta nešto mnogo lepo. To će biti slatki ješ. Eto, telo sam napravila. A sad mi trebaju iglice. Da, uzet ću poki štapiće. Let's go! Aha, ubacujem. Da, treba mi puno štapića. O, moj jež izgleda baš slatko. A nedostaje samo slatke face. Napravit ću mu oči. Cool! Eto, divno. Pogledajte, zar to nije preslatko? Oj, spalo je super, bako. Hvala. A sad ću probati. Odseći ću sebi veliko pače i probati tortu. Wow, to je zaista ukusno.
Oduševljena sam. Devojke, poslužite se. Prijatno. Hvala, bako. Jao, kako malo Nutella. Smešno. A baka ima Nutellu srednje veličine. Wow, obožavam Nutellu. Dobro je što sam dobila tako mnogo. Mogu li ja da počnem? U stvari, ako pojedem Nutellu, opet ću se ugojiti. Ne, to je užas. Neću je jesti. O, da, a bolje da se našminkam. Tako je. A sada uzimam četkicu i nanosim Nutellu na lice. Jao, zašto maže lice čokoladom? Užas. Nemam pojma. To je čokoladna maska za lice. Bako, možeš početi da jedeš svoju porciju? Dobro, dakle, ispred mene su sve sastojke. Uz pomoć njih ću napraviti ukusan kolač. Let's go! Da. Baka kuvar je u akciji. Dakle, sipat ću brašno u Nutellu. Tako je. Mislim da je dovoljno. Zatim ću dodati mleko. Mleko je mnogo zdravo. Cool. A još treba dodati jedno jaje. Awesome. Ovako. To je to. Ostalo je sve promešati. Odlično. Miris je super. Sada mogu napraviti vafle. Svaka mi čast. O, kako lepo miriše. Skloni se, Mandy. Ova vafla je za baku. O, nije loše. O, da. Ukus je super. Wow, hoćeš dati meni da probam bako? Šta? O, da. Sad ću. Izvoli, dušo. A ne, predomislila sam se. Jedi. Pa dobro, kako god hoćeš. O, potpuno sam zaboravila na svoju masku, a vreme je da je skinem. Dakle, izmerit ću svoju teglu. Da. A sad ću napraviti super transporter. Let's go! Počinjem da radim. Gledajte. Sad ćemo proveriti kako radi. Sipat ću Nutellu na tost. Aha. A zatim će se sama razmazati uz pomoć noža. O, da. To je to. Sada mogu probati. O, ukus je divan. Hoćeš dati nama da probamo? Pa, dobro. Poslužite se. O, baš ti hvala. Hvala puno. Britney, hajde da skinemo pokopce. To je iPhone. Wow, baš nam se posrećilo. Cool. Kako je lep. Moram odmah zapaliti selfie. Hej, zašto ekran ne radi? Pa to je čokoladni iPhone. Sad ću ga probati. Wow, to je baš ukusno. Awesome. Sviđa mi se moj telefon, iako nije pravi. Wow, blago tebi. Hoću ja da probam? Julie, šta čekaš? Digni svoj pokopac. Jao, tačno. Možda sam i ja dobila čokoladni iPhone? A ne, to je bolelo. Britney, prestani da mi se smeješ. Ni moj iPhone nije loš. Oho, vidi, uključila sam aplikaciju i sad mi u telefonu pliva čokolada. Cool! Wow! Ovo stvarno radi. Baš ukusno. Upravo sam popila čokoladni sirup direktno iz telefona. Wow, super. A šta još ima ovdje? Imam još jednu aplikaciju sa Skittles bombonama. Sad ću i njih probati. O, da, to je neverovatno. Što? Ne mogu da verujem. Julie, mogu li ja da probam, molim te? Pa dobro, probaj. O, baš ti hvala. Hej, na mene je pala samo jedna bombona. Tako mala, ozbiljno. Želim više. Hej, prestani da se smeješ, Julie. Pa dobro, to je ipak bolje nego ništa. Jao, baš je nezgodno ispalo. O, evo još bombona.
Sad ću ih skupiti i dati svojoj drugarici. Britney, posluži se. O, baš ti hvala, Julie. Baš si dobra. Hajde da otvorimo poklopce jedna drugoj. To je lizalica. Cool. Da, sad ću je probati. Wow, baš je velika. Da, i moje isto. Čekaj, došla mi ideja. Pošto oba imamo lizalice, hajde da se takmičimo ko je brže pojede. 3, 2, 1, krećemo! Pobedit ću. Moja lizalica je tako ukusna. Čekajte, pa to nije karamela? Tačno, imam čokoladnu lizalicu. O, da. Sigurno ću biti brža od Julie. Kako je Britney? Oho, dobila je čokoladu? O ne, brže će je pojesti. Moja lizalica se ne može gristi. Šta da radim? Nema mnogo vremena. Jo, jezik mi je već pocrveneo. Treba smisliti nešto. Tačno, uzet ću čekić i izmrviti lizalicu. I... eto ti! Da, tako je. Sada mogu to sve brzo pojesti. Gotovo. Krećem. Šta? Već? Moram se ubrzati. Posljednji komad i... završila sam. Ja sam brža. Pobedila sam. Mogu li ja biti prva? Super. Šta je to? Pa to je prsten. Cool. Baš je lep. I odgovara mi. Čekajte. Sladak je. Probat ću. Da, dobila sam čokoladni prsten. Ekstra. Što? Britney tako privlačno jede. Hoću ja? Tačno. Treba pogledati šta je ispod mog poklopca. I kod mene je prsten. Kako lepo sijaje ovaj dijamant. Cool. Čekajte, ali šta će mi pravi prsten kad ga ne mogu pojesti? Što da radim sa njim? Tačno. Britney, možda hoćeš da se zameniš sa mnom? Ne, neću. Očekivala sam to. Došla mi je ideja. Sad ću pozvati svoje prijatelje. Halo, možete li doći odmah? Čekam. Evo vas. Ćao, drugari. Britney, upoznaje moje prijatelje. Draguljar i prodavač slatkiša. Moja ideja je jednostavna. Prodaću prsten Draguljaru majku. Moram ga pregledati. Neverovatno. Pa to je zaista pravi dijamant. Ne mogu da verujem. Julie, uzimam taj prsten. Uzmi pare. Wow, sad ću dati sve pare Nicole. Izvoli. Trenutak. Imaš dovoljno za kutiju čokoladnih prstenja. Izvoli. Wow, ne mogu da verujem. Otvaram. Wow, koliko čokolade. Blago meni. To je bio odličan plan. Oho, a ja imam samo jedan prsten. Nudila sam ti da se zamenimo. Kasno je sad. Hajde da odlučimo ko će prvi skinuti poklopac. Obe makaze. Okej, otvorit ćemo zajedno. Wow, pa to je čokolada. I kod tebe isto? Hajde da probamo. Hajde, obožavam čokoladu. Joj, to nije čokolada. Previše je tvrda. Julie, vidi šta je kod tebe. Dobro. Oho, pa to nije čokolada, nego paleta sa senkama. Jestivim senkama. O, da, to je prelepo. Jao, blago tebi. I ja bih htjela da probam. Da, to je nevjerovatno ukusno. Pojela sam poklopac, a sad ću probati senke. O, da, to je divno. I ukus je dobar, sviđa mi se. Vidi, sad su mi zubi šareni. Da, izgledaš baš smešno. Ostalo je pojesti još malo. Je li to četkica? Probat ću je. Wow, baš je ukusna. I drugi deo palete. Britney, šta je? Hoćeš da probaš moju paletu? Pa ne, neću ti dati. Previše je ukusna. Jao, pa ja imam pravu paletu. To znači da se mogu lepo našminkati. O, da, bit ću nerealno lepa. Još malo. Da, završila sam. Baš sam lepa. Zar ne, Julie? Wow,
Tvoj make-up je zaista prelep. Hoću i ja. A Britney, možeš i mene da našminkaš, molim te? Nema problema, sad ću. U stvari ću se osvetiti ovoj cici. Bićeš mnogo lepa, Julie, obećavam ti. Gotovo, možeš se pogledati. Šta? Britney, šta si uradila? Izgledam užasno. To uopšte nije smešno. Naljutila sam se. Jill i Rebecca obožavaju da zajedno igraju sa lutkama. Omiljena lutka Jill je Barbie, a Rebecca jako voli Bratz. Samo što imaju samo jednu kuću. To nije u redu. Kako će stati tamo? Počela je svađa. To nije u redu. Šta raditi? Ideja? Napravit ću svoju kućicu. Odlična ideja, Jill. I ja ću napraviti ličnu kuću za svoj brat. Ja sam već pripremila crteže i materijale, ali potpuno ne razumem kako napraviti kuću od toga. Ništa mi ne ide. Rebecca, kako si uradila to? Samo sam talentovana, sve jednostavno. Pa dobro, snaći ću se sama. To sigurno nije teže od šminkanja. Tako, još malo. I... Da, odlično mi ide. Hajde da izmerimo naše kućice. Iste su nam. To nije u redu. Dodat ću još veliki krov. Odlično. A krov ću ukrasiti srcama. Kako slatko. Pogledajte, to je divno. Baš mi se sviđa. Rebecca je isto smislila nešto. Ja isto imam krov, ali moje u ljubičastim zvezdama. Odlično je ispalo. A šta da radim sa zidovima? Znam. Ofarbat ću ih u ljubičastu boju. Super. Odlično. A sad ću malo poprskati, Jill. To će biti zabavno. Ej, šta ti radiš? Prestani! Ne! Moja kuća je ljubičasta unutra, ali htjela sam da imam sve roze. Treba hitno prefarbati sve u roze dok se farba nije osušila. Uspela sam! Moja kuća je divna! Šta dalje da radim? Smislila sam. Treba će mi bušilica. Sad ću napraviti prozor. Da, uspela sam. A ja ću koristiti čekić. Samo da ništa ne pokvarim. Da, uspela sam. Sada mogu ubaciti ram. I Rebecca isto uradila. Ja sam stavila crni ram. To ti ponavljaš za mnom, a ne ja. Nije istina. Ja ću staviti na krov znak Barbie. Neka svi znaju čija je to kuća. Pa šta, a ja ću staviti na svoju kuću znak Bratz. Eto, gotovo. Moja kuća je bolja. Ostalo je samo napuniti sobe moje divne kuće. Spala mi je odlična roze kuća. Baš sam zadovoljna. A sad je vreme da sredim interijer. Počet ću od prvog sprata. Tu će biti lepa roze fotelja. Zalepit ću roze tapete i staviti mekani tepih. Na njega ću staviti mali stočić, biljke i novine. A tu će biti ormar sa knjigama. Da, ispao je odličan dnevni boravak. Šta je smislila Rebecca? Ja imam lepu fotelju obliku usana. To je baš u stilu moje brat. Dodat ću tepih, a još sam stavila srebrne tapete. Divne su, zar ne? Dodat ću stočić, vreće i lampu. Da, tu će se odmarati moj brat. Šta još dodati? Znam! Nacrtat ću sliku. To će biti portret moje brat. Sad ću još malo, skoro sam završila. Gotovo. Pogledajte, zar to nije divno? Da, neka svi znaju ko je gazdarica ove kući. Nije loše, ali nema veze. Ja ću smisliti nešto mnogo bolje. Imat ću klavir u dnevnom boravku. Moja Barbie je jako talentovana. Ona zna da svira klavir. Sedi, draga. Vidim da si oduševljena. Da, Rebecca tako sigurno ne može. Što je to? Žurko? Jill, pazi se. Pored tebe živi prava patiljol. To je disko kugla, a tu će biti scena. Da, moja brat ima svoj rock band. Ona često daje koncerte. Hajde da plešemo zajedno sa brat. Da, ponavljajte pokrete.
Oho, Jill, tvoja komšinica je prava zvezda. Dakle, obavili ste još jednu fazu renoviranja. Pitam se šta će biti dalje? Hajde da vidimo. A dalje će biti kuhinja. Ja sam već pripremila kuhinsku garnituru. Zalepila sam tapete. A tu će biti ormarić sa različitom hranom. Da, moj brat obožava chips Pringles. A također ću staviti sto. A na njega piće i grickalice. I ne smijem zaboraviti na stolice. I naravno treba mi muzički centar. Da, brat obožava da sluša muziku. Prijetno, draga moja. Tu je i kola i čips. Sve što ti voliš. O, Rebeka, ti i tvoja lutka znate da uživate? Pitam se šta je smislila Jill za Barbie? Moja kuhinja će biti nežna i slatka. Što? Moja kuhinja ne sme biti gore nego njena? Sad ću napraviti nešto bolje. Imat ću pravu poslastičarnicu za Barbie. Tu će biti kolači, torte, pite i mafine. Barbie će biti oduševljena. Zatim ću okačiti zavese na prozori. Dodat ću sto i stolicu. I obavezno ću staviti kafu sa slatkišima. Da, tako je. A tu će biti kuća za mačku Barbie. Stavit ću činiju sa vodom i hranom. A evo mace, zove se Cleo. O, nismo znali da tvoja Barbie ima kućnog ljubimca. Dakle, Jill, napravila si stvarno dobar kafić. Tamo ima baš mnogo različite hrane. Dakle, završili ste i drugi sprat, svaka čast. Napišite u komentarima čija kuhinja vam se više sviđa, Barbie ili brat. Hajde da saznamo šta će biti dalje. Na redu je treći sprat. A ja već znam šta ću. Tamo će biti spavaća soba. Imam ovakav krevet. Tvoj krevet sigurno nije bolje od kreveta brat. Spavaća Barbie će sigurno biti bolje, ne sumnjaj. Stavit ću roze krevet i dodati slatke jastuke. Zatim ću staviti mekani roze tepih i stavit ću stočić sa ogledalom. Da, tu će se moja Barbie šminkati svaki dan. A šta je kod tebe, Rebeka? Ja ću početi od lepih jastuka u obliku usana su. Stavit ću tepih u obliku zvezde i ormar. Da, na njemu će biti šminka, moj brat. I obavezno treba okačiti ogledalo. Eto, šta misliš, Jill? Ona čak nije ni pogledala. Nema veze, sad ću privući njenu pažnju. Ej, ne zanima me. Razmišljam o sobi moje Barbie. Odlučila sam da napravim garderobu. Tu će biti ormar sa odećom, tako je. Sad ću sve lijepo okačiti. I stavit ću još jedan ormar za torbice. Da, preslatko. Dakle, spavaća soba za Barbie je spremna. Divno. Oho, super ideja. Ali nema veze. Moj brat isto ima odeću. Neka bude ovdje. A dole ću staviti obuću. Zatim ću dodati fotelju da bi brat mogla da se odmori nakon biranja šta da obuče. Gotovo. Wow, vaše spavaće sobe su super. Jill je čak i okačila rasvjetu. Rebeka, šta ćeš ti? Imam jednu kreativnu ideju. Ja neću imati klasični prozor. Tu će biti tobogan. Kako ti se sviđa? Šta će ti? To je previše ekstremno. Ovaj tobogan ide dole, pravo u bazen. Tamo su i kokteli i krug. Da, moj brat će odmarati ovdje. Ideja je zaista super, ali nema veze. I ja ću napraviti tobogan. I dole će isto biti bazen, samo roze. Stavit ću ležaljku i krug u obliku flamingo. Devojke, vaše kuće izgledaju nevjerovatno lepo, svaka vam čast. A Jill, mislim da je vreme da se osvežiš malo. Šta si uradila? Znaš šta, mogu i ja tebe da polijem? Eto ti! Jao, devojke, a vi znate da se zabavite? Okej, hajde bolje da pogledamo vaše kuće. Rebeka počinje. Njena kuća za brat izgleda baš brutalno i moderno. Uspela si, svaka čast. A Jill je napravila nežnu i slatku kućicu za svoju Barbie.